Dobar dan, pomaže Bog, srećni svi mogući praznici koji su prošli među vremenom. Mi smo se dugo čuli i evo, čini mi se da je već krajnje vreme da se pojavim i javim. Mnogo toga se dogodilo ovih dana i prethodnih mjesec, dva, koliko se nismo čuli i videli. I red je da kažemo par reči o svemu ovom što događa nas sada i oko nas. Da je nastao jedan pravi galimatijas, jedna takva konfuzija i zabuna, jednostavno teško možemo da prihvatimo, još teže da shvatimo. Kad čovjek pogleda, tu ništa toliko složeno da uz malo logike i uz malo rasuđivanja može čovjek da dođe do zaključaka kakvi su planovi i šta će biti sve dalje. Ajde, hoćemo prvo da krenemo, pošto znam da dr. Neša voli ovu dnevnu politiku, pa ćemo prvo da vidimo na domaćem planu šta se događa. Kao što sam rekao i ranije, i sad ostajem pri tome, ovaj Vučić je ljudi jako dobar. Ne zato što je on dobar, nego zato što on ti šta se događa oko njega. On gleda i sluša. Kad vidi da je opasno, on popušta. Što možete vidjeti i sa ovim najnovijim potezima koje je napravio, između ostalog i ovo sa Rio Tintom, proterivanjem Rio Tinta iz Srbije. Sad mnogi će reći, to je neka retorzija, mislim, to je ono za što se ja stalno zalažem, ja kažem ništa bez retorzije. To je neko vraćanje lopte za Novaka Đokovića, ili šta li već, pošto je to australijska firma, zapravo australijsko-kanadska, ali centrala im je ipak glavna u Australiji. Tako da, to bi Đoković je doprinao negde tome da se ta priča, ta ružna priča, završi. Međutim, mi imamo još mnogo, mnogo zagađivača u ovoj Srbiji. Mi imamo i taj Linglong, imamo Kineze u Boru, imamo u Železari Smederevo. Svašta se tu prljavo radi, ali jednostavno Rio Tinto je bio u nekom trenutku najpogodniji da se skrene pažnja javnosti sa ovih drugih problema. Zašto? Zato što je, kako su oni non-stop pričali sve vreme, objašnjavali, pokazivali i dokazivali, da je to u stvari kombinacija koju su napravili oni. I naravno, kao i svakoj vladi i svakoj vlasti, i ovoj vlasti su uvek krivi oni pre. Znači, oni su za sve krivi, a sve dobro što se uradi, to smo mi uradili. Pa, znate kako, nije baš da su oni sve uradili. Znate, oni imaju neke svoje prioritete, oni imaju neke svoje rasporede, pravce delovanja i tako dalje, i oni imaju neka sredstva, a to su sredstva, ogromna sredstva koja su deponovana na nekonu, gde mi u stvari više se praktično i ne zadužujemo, znači mi više ne ulazimo ni u kakav, ne uvećavamo nikakav spoljni dug, već jednostavno odrađujemo prema agendama koje su svetski moćnici odredili. Mi odrađujemo određene zadatke i na osnovu kvaliteta posla koju smo uradili možemo da povučemo određena sredstva sa tog računa. Tako da, sve ove investicije koje gledate po Srbiji, sve ove pare koje se isplaćuju građanima, radnicima i svim ostalima koji su oštećeni pandemijom, sve vakcine koje su kupljene, sve to ide iz tih para i Srbija se za te pare uopšte ne zadužuje. Zadužuje se našim glavama, našim životima i našim zdravljem, pre svega. Znači, nije više problem, nemojte da dižete hajku tamo gde vam oni upiru prstom, jer njihovi ljudi će se predstavljati kao vaši ljudi, će vam pokazivati u pogrešnom smeru. Nije tako. Znači, potpuno drugačije stvari funkcionišu u ovom trenutku i morate biti svesni da se i na svetskom nivou mnoge stvari kuvaju, da smo mi samo jedan delić te priče, ali koliko ja vidim, nešto sve više i više dobijamo na značaju, jer vidim da im je jako krivo što kod nas nije vakcinacija uspela onako kako su oni to zamislili.
nismo stigli do tih famoznih 80%, čak nismo ni blizu, oni kažu, zvanični podatak kaže 58%, a 58% uračunajte i one što su dolazili iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Makedonije, Crne Gore i ostalo koji su ovde dobijali vakcine i bili upisivani kao neko ko je odavde primio vakcinu. Znači, realno, hajde da budemo realni pa da kažemo da 44-45% je primilo te vakcine. Mnogi od tih koji su primili vakcine su se umeđu vremenu pokajali i sad su oni neki, najbesniji ljudi koji napadaju ove nevakcinisane, jer su shvatili kakvu su grešku napravili i što je još gore, ispada da sad oni koji su od starta sve znali, čak im i pričali šta će biti i kako će biti, da su sada ti ljudi krivi za to što su oni uradili. A oni su, većina njih, setite se dobro, letos uradili to da bi mogli da idu na more, da bi mogli da putuju, da bi mogli da idu shopping i šta ja znam, negde preko granice i da bi dobijali, evo, krajnju liniju zadnje vreme i ove zelene propusnice koje im omogućavaju da idu po restoranima, da idu da kupuju po tržnim centrima i tako dalje. Znači, sve u svemu jedna onako krajnje ljigava priča kojom se ja dalje ne bi bavio, jer vidimo i sami da cela ova stvar polako pada u vodu, vidimo da je Johnson ukinuo sve mere u Britaniji, vidimo da se tamo događaju jako čudne stvari, pojavio se neki video sa doktorkom iz tog njihovog NHS-a, to je, koliko sam ja shvatio, neki njihov batut, koja savjetuje ženu koja je zvala na onaj kontakt telefon gde zovu ljudi sa nedoumicama, koja je savjetovala da ne primi vakcinu, koja čak kaže, vrlo skoro će sve to biti povučeno i sve će vakcine biti ukinute. Tako da i meni to tako nekako deluje sad, što se tiče te njene izjave, ja nisam siguran da li je to njena procena na osnovu toga što ona kaže ima saznanja, ili ona ima neku informaciju o tome da će se to stvarno desiti. E sad, imajte u vidu da je u januaru mesecu, sada otprilike u ovo neko vreme, trebao da se održi onaj skup u Davosu, koji je trebao da odlučuje o sudbini sveta. Taj susret je pod nekim čudnim okolnostima otkazan za 6 meseci, znači za, čini mi se, juni mesec, ali gospoda dosetila da, pošto je vide da polako stvari izmiču kontroli, da je pametnije da oni to odrade što je moguće pre i čuda da okupljaju, evo, upravo ovako kao i naš doktor Neša i ja na raznim tim platformama online i da praktično rade svoj deo posla. Šta će to iz toga izaći? Pa veliko je pitanje. Oni planovi koji su bili planirani za januar mesec, očigledno su pali u vodu, čim je to pomereno. Jer onako na geopolitičkom planu su se stvari poprilično zakomplikovale. Znate, Rusi su godinama, da ne kažem, možda i deceniju čitavu, upozoravali Zapad, NATO, Amerikance i to da ne prelaze nikakve crvene linije. Znači, te crvene linije ne smeju da se pređu. Te crvene linije moraju da se poštuju. I stalno su ih ponovo i ponovo opominjali, a ovi su bili uporni u provokacijama. Došli smo sada u situaciju gde su im odradili jednu pokaznu vežbu na jednoj obojenoj revoluciji koju su oni pokrenuli u Kazahstanu. Samo da znate, istovremeno se dešavala još jedna revolucija, čini mi se da li u Uzbekistanu ili gde. Znači, potpuno isti scenario sve, znači na dva mesta su istovremeno reagovali, ali ovo u Kazahstanu su, pošto je Kazahstan jedna jako velika zemlja i zemlja koja je praktično ruski centar za vezu sa kosmosom. Bajkonur se nalazi u Kazahstanu, znači zemlja koja je njima od izuzetne važnosti. Oni su ubacili 4000 terorista po nekim mojim informacijama, dobro naoružanih, obučenih naravno, i oni su trebali da odrade taj posao da smene vlast tu u Almati tamo i u Kazahstanu i da dovedu naravno zapadne ljude koji će dalje nastaviti da rade po njihovim agendama. E, šta se dešava? Tada kad je počeo, kad su ti
sukobi kad su ovi pobunjenici okupirali sve vladine zgrade, medije, aerodrom i tako dalje. I istog trenutka munjevitom akcijom prvo upada Wagner, ta čuvena jedinica ruska koja je pandan recimo onim Blackwatersima američkim, koja je za jednu noć ubila 400 pobunjenika. Oni imaju svojevrstan potpis, dobio sam video odande kako to izgleda, znači čovjek u mrtvačnici otvara one kese i pokazuje jedan metak u telo, jedan metak u grudi. Tako da potpis su ostavili na svih 400 leševa koji su tu noć završili u mrtvačnicama širom grada, pišite Ukrajini. Onda tek sutradan dolaze onih 70 i Ljušina 76 i onih nekih 5-6 Antonova 124 koji dovoze količine oklopne tehnike, artiljerije, artiljersko-raketnih sredstava i naravno jedinice VDV-a, vazdušno-desantnih snaga Rusije. To su zaista elitni ljudi, to je bilo, ja ne znam, čini mi se da je nekih 10.000 ljudi prebačeno u jednom danu. Znači šta je 70 poletanja i sletanja, samo Iljušina 76, to je jedan ogroman avion. Doterali su svu moguću tehniku koju su mogli angažuju u tom trenutku, jer imaju napetost tamo i na granici prema Ukrajini, bez obzira da, da li ovaj ruski deo granice ili onaj tamo beloruski deo granice prema Ukrajini, ali oni obezbeđuju celu tu liniju. I uspeli su za 48 do 72 sata da srede situaciju u Kazahstanu. Mislim da su ovi majstori državnih udara ostali zabezeknuti kad su videli kojom brzinom i na koji način je to rešeno. To njihovo ćutanje je u stvari njihov strah. Oni shvataju da sad imaju posla sa jednom veoma ozbiljnom silom, ne samo po naoružanju, jer ja se jako dobro sećam negde 2012. godine neki analitičar, neki pukovnik general tamo iz Pentagona koji je, kome je analitika u stvari bila glavni poziv, je rekao da, gospodo, kolege moje drage, ako mislite da napadate Rusiju, to učinite do 2015. godine, jer posle 2015. godine više to neće imati nikakvog smisla. Znači oni će biti nadmoćniji od nas u nekom ili mnogim segmentima. Danas je upravo ne ta situacija, ta situacija je bila 6 godina. Ova situacija danas koja je, jeste da je Rusija apsolutno nadmoćna u svim poljima, na svim poljima u odnosu na Ameriku. Američki vojni resursi zastarevaju, njihovi avioni sve više i više idu na otpad. To je to udarna sila, jeli? Ruski avioni počinju se proizvode jezivom brzinom, upravo onako kako je T-34 nekada proizvođen za vreme Drugog svetskog rata. Ne samo avioni, tu je i raketna tehnika vrlo ozbiljna, znači hipersonične rakete, protivbrodske rakete koje mogu da bez problema neutrališu svaki plovni objekat, pa i nosače aviona američke. Znači, jedna ogromna sila koja preti sada tom sistemu vanom i zapad. I oni su rekli, ukoliko vi nastavite da gazite naše crvene linije, mi ćemo sravniti London. Jednostavno, vrlo jednostavno. Znači, to je naša prva opomena. A ako nastavite dalje, da ćemo nastaviti i mi dalje. Prema tome, jedna jedina ispaljena vaša na teritoriju Rusije ili na teritoriju Ukrajine koja je naseljena ruskim življem, bilo da je to Krim, ali to je već ruska teritorija, ili Donbas, ili Belorusija, oni će odgovoriti istom merom. Odnosno, kako su obećali da će uraditi. Ovi su shvatili da tu nema više šale, otud ti toliki sastanci u ovih dana, evo, Lavrov i taj neki NATO, su se sastali juče. Znači, oni su više pogubljeni, jer Rusi su njih u zadnjih godina više puta ponizili, ali baš ponili. Znači, napravili su od njih dečju igračku, bukvalno. Znači, rade šta hoće. I može im se, zaista im se može. Jer su tehnološki otišli daleko, daleko ispred njih. Sjetite se samo onog incidenta s onim brodom, onim Donald Cookom u Crnoj. To je jedan od najsavremenijih razarača u američkoj vojsci, mornarici zapravo. On je naoružan svim elektronskim sredstvima,
on je, to je koji ne pravi promašaje, koji kad ispali bilo raketu ili artiljerijsku granatu, 100% pogađa cilj, skoro 100%, nikad ne možemo reći 100%, ali on je do te mere digitalizovan i tu je već, ja bih rekao, i ta veštačka inteligencija preuzela dosta ovaj funkcija ljudskih, koja upravo rešava sve te stvari, proračunava i upravo zato je ubojit taj brod i uopšte svi brod te klase. Oni su sa dva zastarela Suhoja 24 nadletali taj brod čini mi pola sata. To je bilo pre 5-6 godina. Pola sata su pravili krugove nad njim i simulirali napad na taj brod. I to, koliko ovi kažu, ne znam da li neki po nekim izvorima kažu 17 puta, neki kažu i 30 puta da su oni se obrušavali na brod. S tom, da ne propustim glavni deo priče, da je sve vreme bio uključen uređaj koji se zove NI za elektronsko ometanje i da je Donald Cook sve vreme bio potpuno mrtav brod. Znači oni ništa nisu mogli da urade, ne da uzvrate vatru, ne da odgovore silom na te simulirane napade, nego čak nisu mogli ni da pokrenu brod. A pazite, Kibi je uređaj koji je napravljen u vreme Sovjetskog saveza još 80. godina, a Rusi su međuvremeno napravili preko 30 sličnih uređaja i to 10-15 sigurno u zadnjih 5-6 godina. Šta sad mogu ti elektronski sistemi da urade? Pitanje je, ali sigurno nije toliko naivni kao Hibini koji je uspeo da blokira njihov najbolji brod. Tako da, tu se dosta zaoštrava, neće Amerikanci udariti, ne brinite, sigurno neće, i svoje saveznike će naoružavati, ali smirivati, ali će moguće svoje saveznike, kada ih natrpaju sa dovoljnom količinom oružja, nahuškati da oni napadnu Ruse, a onda će oni iz prikrajka gledati, posmatrati, pomagati i davati logističku podršku, baš kao i onda kada su 95. Napali Republiku Srpsku Krajinu. To je bio onako jedan baš primer kako oni to rade, kako njihov taj sistem funkcioniše. E sad, štiti od svega, vidjet ćemo šta će sada ovi iz Davosa da smisle. Oni su do sada već trebali negde da donesu tu odluku o nekom, da li privremenom zatvaranju banaka, pa uvođenjem, odnosno ukidanjem keša, uvođenjem samo elektronskog plaćanja. Negde mi je i to blisko, zato što vidim da je u Srbiji se sad insistira na to do 1. aprila, koje patite na toj elektronskoj fiskalizaciji. Sad više fiskalna kasa nije dovoljna, nego će morati da bude kasa koja je u real time-u vezana sa poreskom upravom, koja će svaku jednu transakciju morati da registruje. Znači, do 1. aprila smo mirni, od 1. aprila možemo očekivati da će nam se desiti ukidanje keša. Ja i dalje apelujem na ljude da lagano prave zalihe hrane, da imaju uvek 50 litara vode u kući po članu domaćinstva i da nađu alternativne načine kako će kuvati hranu u vreme kada počne cijela ta kriza. Kriza će definitivno početi, samo je pitanje vremena. Ja 100 puta kažem i opet ću ponoviti. Ne znaju se tačni datumi, ne znaju se tačni rokovi, sve to zavisi od okolnosti. Ako okolnosti krenu da im idu na ruku, oni će to ubrzati i sigurno će imati tu situaciju možda i pre kraja ove godine. Ako ne, definitivno će probati to da učine tamo negde početkom iduće godine. To je neki prosto neki krajnji rok kada će se to dogoditi. Znači, pamet u glavu, mislite pre svega da porodica ne bude gladna i budite spremni na svaku moguću situaciju. Znate, Rio Tinto je jedna gangsterska organizacija, pa ću se vratiti nakratko na to. To je jedna od onih organizacija koje imaju čak i svoje privatne vojske, koje se zove obezbeđenje, naravno, sve to fino, upakovano. Ali verujte mi da čak i oni mogu izazvati
neke nemire ovde i treba biti jako oprezan u daljim akcijama po tom pitanju, jer ako ih previše naljutimo, a već su previše ljuti, a nemoj samo da idemo do toga, oni sad samo ako, naravno, ovi ostanu pri tim odlukama koje su doneli, nadam se da hoće, jer ovo je bilo stvarno izričito, je rekao, znači, kraj, ende, ova priča je završena i više nemamo šta o tome da pričamo. Daj Bože da je tako. Ja kažem, isto je tako bilo i sa mini hidrocentralama, setite se. Priča je bila. Znači, mini hidrocentrale, malo su tamo se tukli po Staroj planini tamo vamo i onda je došlo do toga da je ovaj video da je situacija ozbiljna i rekao je, ok, opustavljamo taj projekat, moratorijum na ne znam koliko godina. Sad ćemo vidjeti šta će biti sa ovom pričom. Bilo bi lepo da se istera i to, taj moratorijum na 20 godina, ali nemojte samo litijum i bor. Dajte da vidimo i za ostale metale i nemetale i minerale koji predstavljaju opasnost za prirodu. Nije to samo jedino, shvatite, mislim. Bor je već upropašten, ali ne moramo dalje da upropašćavamo. Znači, ajmo sada da malo se organizujemo mi, pa da mi malo budemo pametni, da mi budemo pa malo lepije. A ne samo oni da budu pametni i lepije. Dobri nikad nećemo biti, jer mi njima nikad nismo ni bili dobri. A najgore, opet polako ostajemo bez saveznika. Ako izuzmemo ovoga brata Sija, koji je naravno uvek tu prisutan i eventualno da, neke stvari dobre radi za nas, ali opet sto stvari uradi loših. Tako da ja ostajem pri tome da ako bih morao da biram nekoga ko će mi biti saveznik u narednih 10 godina i ponude mi da biram između Amerikanaca i Kineza, u ovom trenutku verujte mi da bi više volao da to budu Amerikanci. Možete da me pljujete zbog toga, ali kad malo bolje razmislite, Amerikanci su sada podložni tim pritiscima i kod njih je vrlo nestabilno. Znači, s njima se sada može lepo manipulati, dok sa bratom Sijem nema razgovora. Ono što se prihvati kao obaveza, pa bilo to i 10 puta otrovnije od Rita, to će sve morati se proguta. Znači, tu nema nazad. Tako da, mi u ovom trenutku treba da gledamo neke svoje interese, treba da kako da najbolje izžongliramo u ovoj situaciji, da mi opet ne budemo glavna žrtva ovog sukoba koji očigledno predstoji na bilo kom nivou, a to je opet ona pretpostavka se javlja da će to biti puno lokalnih sukoba, da tu neće globalno ulaziti u sukob velike sile, ali da će biti puno lokalnih sukoba koji naravno mogu da nanesu velike štete zemljama koje budu učesnice tih sukoba. Ajde pokušaj put da mi budemo lukavi, da mi budemo, ajde kažemo, pametni, pa da pokušamo nekako da se izvučemo iz svega toga. E sad, ono što je jedini problem, to je da ovi hohštapleri koji su na vlasti, njima je vreme isteklo, očigledno. Verovatno će se sajemati neko. Znači, taj ko dođe posle ovoga na vlast, to će biti čovjek koji će biti poprilično nepoznat javnosti. Kao što su i u prošlosti oni pre njega davali ljude, pa i ovaj je isto tako doveo tu Brnobićku nijotkuda. I oni pre su onoga, kako se zove, onaj bradati što je bio predsednik vlade, mislim, nisu ni vredni da im se pamte imena. Posetite se onog malog Lazara, onog koji je bio ministar financija, pa mislim, Boža Delić, pa to su likovi kad niko nije video pre toga i niko ne zna ko su, osim oni koji su s njima išli u školu. I kažem, isto će i ovde biti s tim što sada, bojim se da ovi ljudi koji budu došli i koji budu na čelu države, da će nam biti poprilično nepoznati i predsednik države, predsednik vlade i njegova ekipa. To će biti ljudi koji će biti postavljeni od strane nekoga, sad vidjet ćemo koga, čija će ovde sila da prevlada. Ali u suštini, ne nadajte se ničem dobrom. Posle ovih će doći neki koji će biti mnogo gori od ovih. To i dalje tvrdim, siguran sam čak u to. I mi nemamo još snage, nemamo ni hrabrosti u krajnjoj liniji da odradimo nešto
u tom smislu da utičemo aktivno na to ko će biti na čelu ove države. Čelo ove države će doneti koga oni budu hteli, a CESID je tu da sprovede njihove odluke. Znate, taj CESID je jedna vrlo interesantna organizacija, koga zanima, kode na njihov sajt i ne pogleda tamo na ovaj sajtu ko ih sponzoriše, pa će mu sve biti jasno. Znači, to je organizacija koja završava nameštanje izbora, pa i ovih sada, ovaj smeh od ovog referenduma. Sve su oni to organizovali, sve oni to završavaju i u roku... Pazite, ako je već utvrđeno da je bilo takvih nepravilnosti, da je bilo to, to se rešava u 48 sati. Ako vi propustite taj termin, oni će sve naštelovati i vi ništa više nećete moći da uhvatite. Znači, niko nije reagovao 48 sati, mislim, ozbiljno reagovao. To ljudi okupili ispred ove Republičke izborne komisije, pa šta to, ništa ne znači. Šta su uradili? Ništa nisu uradili. Znači, opet jedno jako čudno ponašanje ljudi, a s druge strane, kažem, sad je pravi trenutak da se pritisnu ovi, jer do tih izbora oni će morati da prave mnogo velike ustupke. Znači, treba ih sad pritisnuti da završe sve što može se završi. To je toliko za sada od mene, mislim da je dovoljno za ovaj put, a trudit ću se da na ovaj način da se čujemo i u narednom periodu, jer ovo mi je sada tako jedna vanredna situacija u životu, da ne mogu jednostavno sebi da dozvolim više vremena od ovoliko i ovih uslova koje sam sada obezbedio da bi se javio posle duže vremena. Žao mi je, pošto ima dosta ljudi za koje znam da vole da slušaju šta imam da kažem, žao mi je što ne mogu češće se truditi, obećavam da što češće budem sa vama. Budite mi dobro, budite zdravo, ne dajte se i verujte u Boga. To je najvažnije. Zbog sledećeg slušanja i gledanja.